Ćao drage moje, danas pričam o mitiserima i kako ih se rešiti, ono za svagda što bi se reklo. Ja sam ranije često odlazila kod kozmetičara, međutim ja sam pričala da sam ja radila kao kozmetičar i da sam se bavila dosta licem, da me baš zanimalo lečenje lica najviše, zato što sam imala jako problematičnu kožu i sva sreća nemam posledice, sem, eto, možda tako evo imam tu jednu flekicu. I ja dosta stvari znam sama da uradim sebi i zato i ne idem kod kozmetičara, ali zaista bi valjalo da se ide. Ukoliko ne možete da idete, nemate novca, nemate vremena, reći ću vam kako da uradite nešto na svom licu što će zaista sprečiti da mitiseri se pojavljuju i sprečit će da vam koža bude masna i tako. Uglavnom, ono što hoću da kažem, da mitisere nikako nemojte cediti sa prstima i sa noktima, zaista ostaju otisci, ostaju fleke. Ja sam ovu fleku tu tamnu, nego imam korektor sad pa se ne vidi, napravila ceđenjem to tako, a to je zato što dobijem neodoljivu želju kad sam u kolima, pa kad čekam nešto muža, ja na ono ogledalo je ono tako, znam da ne smem, ali to je jače od mene. Ono što je jako bitno, znači uzme se maramica, evo ovako se omota oko prsta i na drugom prstu isto tako i onda se cede bubuljice i mitiseri. Naravno, pre nego što cedite sve to, morate dobro da se potparite, jer bez potparivanja zaista je isto opasna stvar da ostane fleka, da napravite još gore. Kad se potparite, otvore se pore, ide lakše. To sve znate, nego ono što ne znate, htela sam da vam kažem, da kada jednom očistite tako lice, znači potparite se dobro, očistite lice, ja sad hoću da vam pokažem ko ima možda mogućnosti da ovo nabavi. Ovo je ta spravica za ceđenje mitisera, ja sam kupila preko eBay-a, mislim da je bilo negde oko 120 dinara, kod nas su 700, ovo je odlična stvar, to se, evo ovako, onda tu ne morate ništa da radite. Znate kako to boli? To uopšte nije bezazleno ovo, evo meni su suze pošle. Tako lepo očisti, ali morate se potpariti. Znači, ovo je spravica fenomenalna za mitisere i to je baš ko ima problem, trebao bi da ima. Nije skupa preko eBay-a, kažem, znači 120 dinara sam platila. Kod nas, ne znam, 700 mi neko rekao skoro. Ono što je ključno, htela sam da kažem, znači kada jednom potparite lice, dobro očistite delove tu da imate mitisere, najbitnije je stvar da stavljate preko toga smesu gline i sode bikarbone, umutite sa vodom ili sa hidrogenom od 3% i dobro da natapkate na ta mesta, zato što glina je magnet za nečistoće. Glina izvuče sa te ostatke iz pora, soda bikarbona dezinfikuje, hidrogen takođe i tako kad bi to radili bar jednom, u stvari 2 puta mesečno bi bilo dobro, vi više ne bi imali problem uopšte sa tim mestima gde su bili mitiseri, znači ne bi se ponovo pojavljivali, a ne bi novi ni nastajali. I ono što je još jako bitno, bitno je da imate tonik koji ima u sebi glikolnu ili salicalnu kiselinu. To ima, ja mislim, Nivein tonik, jeste, Nivein tonik ima to i onda kad se skine ta glina, znači prvo glina, dobro se stoji neki 20 minuta, u stvari dok se to ne osuši, skroz dok ne pobeli ta smesa, onda dobro utrljate sa tim tonikom, ako vam je masna koža možete celo lice, ukoliko vam je na drugim delovima suva ili normalna nemojte, zato što taj Nivein tonik ima puno alkohola, ali po nosu možete. I tako kad bi radili bar 2 puta mesečno, ja vam garantujem da vi ne bi imali više mitisere uopšte i ne bi morali uopšte više ni da razmišljate o kozmetičarima i o plaćenju.
Eto tako, to je moj predlog za mitisere, ja to tako radim i nemam, zaista, ja imam ovde na nosu 2 crne tačke, to su mi 2 mladeža, baš na mestu tako da izgleda kao da su mitiseri, mi to toliko nervira, još pogotovo kad idem tako negde pa sretnem nekog koga dugo nisam videla, onda me on tako gleda u to, misle da su mi mitiseri oni najgori, a nije tako, to su 2 tačkice mladeži, hoću da poludim i dođem i da idem tamo da skinem ta 2 mladeža samo zato što me tako svi bulje u to. Uglavnom meni je čist nos skroz. Radim samo to, uopšte nije kod kozmetičara, nego radim ovo što sam vam pričala, s tim što ja koristim ovu spravicu, ova spravica je fenomenalna, samo da znate kako ona očisti, super. Tako, ljubim vas puno, prijavite se na kanal, ćao!